Drame Uglješe Šajtinca, njegove pesme, njegove pripovetke, pa i romani, za mene su uvek predstavljali vrhunski domet literarnih ostvarenja, nešto što je bilo katarzično, nešto čemu sam voleo da se vraćam i o čemu sam voleo da govorim i da se raspravljam čak. Pre više od 20 godina Slobodan Ćustić na daske Dadova postavio je predstavu Noć Lukavago po tekstu ovog pisca, a legendarni Huddersfield predstavljen je i kao teatarska izvedba i kao film i do dana današnjeg ne mogu da se opredelim šta je za mene bilo bolje. Možda je čak film za nijansu ekspresivniji. Trebalo bi pomenuti i njegov izvanredan roman, epistolarni roman Sasvim skromni darovi, koji je ovenčan velikim brojem nagrada, uključujući i nagradu Evropske unije za književnost, ali i njegove pripovetke kojima se sve više bavi. Zbirka pripovedaka Banatorium, koja je podeljena na 11 celina, opisuje nam banatske predele i pejzaže koji su ponekad i u magli. Vidimo jednog šarmantnog Kineza koji se propio sa lokalnom družinom. U pričama se nalaze i ljudi koji traže ljubav i pokušavaju da se ostvare u životu. U pričama se nalaze i ljudi koji na jedan sasvim nov, tragikomičan način pokušavaju da se bave poljoprivredom. Šajtinac je majstor za grotesku koju obilno koristi u svojim pričama. Šajtinac je pisac jedne vrlo osobene rečenice u našoj književnosti i ove pripovetke su ponekad, moglo bi se reći, i eksperimentalnog karaktera, ali u svakom slučaju idu u red najvišeg što je ovaj autor dao. Uglješa Šajtinac, velemajstor pisane i usmene reči, autor koji je mnogo puta na jedan poseban način osvetlio život običnog i neobičnog čoveka na Balkanu, a i šire.